Dečko, loše si prošao, fino si odigrao, ali si na kraju loše prošao. Klizovo je bilo i upravo sa Markom razgovaram. Jeste 5-0, ali ti, pa onda Pobolić, pa Dojnkić, ima dosta igrača koji se žalili na povred. Pa jeste, prvo Pati Spasić sa povredom ušao u utakmicu, ali sva sreća na vreme smo dali go. Eto, pobedili smo 5-0, hvala Bogu, na kraju sve kako treba. Ide kako treba i nadam se da će tako dostane do kraja sezone. Dao si fin gol. Pa, hvala. Onako, znalački. Hvala, hvala. Nadam se da će tako da nastavim. Vidjet ćemo. Ne žališ što se odlučio da igraš za ovaj Radnički, a ne za Niški? Pa ne. Došao sam na Kaljenje ovde. Ovo mi je super. Borimo se, došao sam da se izborim za tu prvu ligu Srbije, pa ćemo da vidimo kako će biti. Dobro, čestitam na pobedi i gol. Hvala puno. I naravno čestitamo praznik. Hvala, hvala. I Nišlijama i Piroćancima. Hvala takođe. Srećno, sve najbolje. Hvala, hvala.